čestitke ekipi Heliosa na pobjedi. Danas ni mi ni oni nismo bili u punom sastavu i to se i odrazilo na kvalitet igre, sigurno u našem timu možda malo i više, imali smo i problema sa nekim sitnim povredama, uglavnom danas nismo bili pravi, šuterski pre svega, imali smo 17 šuteva više od protivnika, međutim za tri poena smo dosta promašili, bili smo sami, ekipa Heliosa je ima igra takvu odbranu da nas dosta pušta, bili smo sami, međutim promašili smo puno i sa druge strane Helios imao odlično šutersko veče i potpuno zasluženo pobedio. Nama ostaje da se pripremimo za sledeću utakmicu koja nam je za 4 dana na našem terenu protiv Škofije Loke. Ja, tekma dveh nekompletnih ekip, mi smo slabo trenirali po vrnitvi Šorhega Brega i pač uspeh kad smo ga tam dosegli brez Mirtića, Mahkovica i Džitea s Bernardom ki se včeraj pojavio na treningu po bolezni. Zdržavali smo drugo odlično. Kaj ne rečem naprej, pač fokus je na play-off ABA Lige 2 in upam, da bomo do play-offa naše lige uspeli rešiti kadrovske težave in da bomo takrat najboljši.